Pozdrav ljudi, kako ste mi ljudi, evo me, ljudi, u igrici GTA 5, ovaj ne pazi kako vozi, pogledajte vi ovo, kako oni voze, malo šaljivi video ću napet, pogledajte vi ovo, pa šta je ovo ljudi, pa šta vozite ovako, pogledajte vi ovo, ljudi moji. Pa stvarno, ovi nemaju pojma o vožnji auta. Pa stvarno, ljudi bježe čak, pogledajte vi ovo, ljudi čak bježe kako voze. Ovi ljudi, he, šalim se, ja vozim. Da priđemo da pitamo, e, imaš auto? Ništa, on ode, halo, kud si krenuo? Auto ili imaš, pitao te. Ništa on. Ne odgovara ništa. Halo, auto. Da li imaš auto posuditi? Ništa, nitko ne odgovara. Stvarno. Šta? Ja, priča na mobitel s nekim lik. Ništa, to je tako, ljudi moji. O, dobar dan, dobar dan. Samo da pitam nešto. Što si rekla? Što si rekla mi? Šalim se malo ljudi. Ljudi moji, vidimo se naravno u idućim videima. Halo, jel ti imaš auto? Još da upitam, jel ti imaš auto? Ništa ti, ode ti, ništa ti. Pa tamo mi je auto, ono je moj auto. Vidiš, slobodno ga uzmi ako želiš. Vidimo se ljudi, neko zagi Bog čuva majka Božja do idućih videa. Lijep pozdrav, želi vaš prijatelj Miro koji vas neizmjerno puno voli. Ćao ljudi, vidimo se.